Očajanje nema opravdanje. Ko hoće da napreduje, dešava se ponekad i da padne. Kada padneš i znaš gdje si pao, zašto si pao, preuzmeš potrebnu odgovornost za vlastiti pad, ustaješ i ponovno započneš putovanje, pad nije bio uzaludan. Iskustvo pada će još više izoštriti tvoju inteligenciju i moći ćeš da odeš dalje od mjesta tvog prethodnog pada. Ako padneš i očajan padom ne ustaneš, nisi ni zaslužio da budeš na mjestu na kom se desio tvoj pad. Za velika dostignuća potrebna su i iskustva velikih padova i istrajnost da zbog padova ne odustaneš od svog putovanja. Ko odustane od svog putovanja postaje sam sebi prepreka. Ko postane sam sebi prepreka, taj ne samo što ne putuje, već mu i tuđe putovanje nepodnošljivo smeta. Svaki očajnik želi da živi u svijetu gdje su svi očajni. Ne dozvoli da te padovi i osude očajnika obeshrabre. Nisu padovi ono najgore što može da ti se desi. Najgore je kada postaneš sam sebi prepreka. Tad nisi dobar ni sebi ni drugima. Jednom kada naučiš svoj nauk, bit ćeš zahvalan svakom svom padu. Putovanje će ti pružati lijepa iskustva, padovi, da nikada ne zaboraviš da poštuješ svoju istrajnost. Na svijetu uvijek ima ljudi koji će se radovati tvojoj istrajnosti, jer jedino istrajni ljudi znaju da poštuju istrajnost kod drugoga. Očajanje nema opravdanje i ne trudi se uzaludno da očajnicima dokazuješ ovu neoborivu istinu. Oni će uvijek naći neko lažno opravdanje. Ako se uspneš da im nešto dokažeš, polako će te uvući u njihovo očajanje. Isisat će iz tebe i posljednji atom volje za životom, a onda ćeš početi da kriviš očajnike za svoj očaj. Zar ne primjećuješ da si upao u njihovu zamku? Svaki očajnik krivi druge očajnike za svoj očaj. Ne igraj tu igru. Samo se posveti svom putovanju i istraj u tome. Istrajan čovjek poslije pada postaje još inteligentniji, a inteligencija ne poznaje granice. Jednom kada inteligencijom osnažiš dovoljno svoje nerve, moći ćeš sopstvenim iskustvom da ohrabriš i druge ljude da istraju u svojoj inteligenciji. To je najviše što jedno ljudsko biće može da učini za drugo ljudsko biće. Autor Slobodan Panić, obrada 3. dimenzija.com